Mi imamo i državu i službu. Samo zavisi kako. Možemo da imamo i državu i službu. Što da ne možemo. Što da ne možemo. Samo što ta služba, po mom mišljenju, je glavni izvor kriminala u Srbiji. To je izvor i utočište kriminala je služba državne bezbednosti. Oni su kapa organizovanog kriminala. Dobro, kakva je onda država koja to dozvoljava i niko se ne bavi reformom? Ja mislim da država njima ne može ništa. Ja mislim da država njih ne može. Da su oni jači. Pa jači su. Imaju tradiciju od 45. Znaju kako se to radi. Znaju da priđu svakome. Znaju da se šaltuju na vreme. Izbjegavaju reforme. Po definiciji njihovo delovanje je mimo zakona, tajno. Ne možete da utvrdite što oni rade. O tome se radi. Nije to ni malo lako. Tako da nije to sad ova država. Pa to je bilo tako i kod Đinđića, bilo i kod Koštunice, bilo i kod Miloševića. To je jedna sila za sebe. Ali izvinite, ja ipak moram da kažem, naravno da svaka država mora da ima svoje službe bezbednosti, ali u isto vreme mislim da je ovde došlo do jedne transformacije trih službi bezbednosti i praviti tu taj kontinuitet od 45. do danas. Ne znam da li je, to nije deo moje ekspertize, ali čini mi se da je ipak u 90. ta služba koja je izašla iz perioda Jugoslavije se pretvorila u jednog Frankenštajna i ona ni u kom slučaju ne može da bude posmatrana tako linearno jedno. Slažem se s tim. Slažem se da to je dobar argument, ali to je relativno lako objasniti. Sa tim ratnim vremenom došlo je do militarizacije te službe. Formirana je protivustavno ta JSO jedinica. Služba nema po ustavu ovlašćenja da nosi teško naoružanje i takve stvari. To je formirano, to je formirao Milošević, Jovica Stanišić, Franko i ovi. To je formirano, to je protivustavna jedinica, to je formirano da bi ratovalo u ovim područjima, što profesor ne priznaje. Znači, pazite, šefovi službe srpske su, jedan je u zatvoru kao ubica ovih političkih protivnika, a drugi kao ratni zločinac koji je organizovao tamo ratne zločine u Bosni. Šta vi hoćete? To je sud utvrdio. Šta ima da pričamo? To su sudske odluke. A ta struktura i dalje vlada Srbijom.